Poštovani gledaoci, sada idemo na ulice Beograda da vidimo kakva je situacija, šta nas to očekuje, sve u uključenjima tokom jutarnjeg programa koji sledi. Dobro jutro, Jovane. Dobro jutro, Aleksandra, tebi tvojom gostu, svim našim gledalcima, ranoranijocima. Ja se nalazim trenutno ispred naše kuće, ispred naše srećne kuće u Zemunu. Trenutna temperatura je 1 stepen. Meteorolozi kažu da nas najviša dnevna očekuje do 4. Tako da, dragi naši sugrađani, toplo se obucite gde god krenuli ovoga jutra. U gradu je trenutno mirno, tiho, bez vetra. Ja sam siguran da nas čeka jedan lepi dan, a još jedan put čeka nas i umereno oblačno vreme. Što se tiče nekih zanimljivosti, mi ćemo danas obići Poštu Srbije, malo ćemo razgovarati sa jednim njihovim predstavnikom ili predstavnicom da damo savjet svim našim građanima ukoliko su oni spremni da pošalju neke pakete pa da vidimo u kom kapacitetu njihove službe rade i u kojima će raditi tokom zimskih praznika. Nešto malo kasnije javit ćemo se i sa drugih lokacija, s jednog veterinara koji će nam dati savete svim onim vlasnicima kućnih ljubimaca kako najbolje da zaštite njihove ljubimce tokom ove zime. A što se tiče nekih interesantnih podataka, 1881. godine osnovano je prvo udruženje novinara Srbije. Dobro jutro svim takođe vozačima gradskog saobraćajnog preduzeća. Tako je, osnovano je prvo udruženje novinara Srbije 1881. godine, a predsednik upravnog odbora bio je pisac Lazar Kostić. Eto još jedne zanimljivosti što se tiče današnjeg dana. A takođe, kada smo već kod današnjeg dana, zvanično ušli smo u kalendarsku zimu, tako da, to jest ući ćemo ovog poslepodneva negde oko 4:30. Što znači da nas leto očekuje tek za nekih 6 meseci. Eto nešto da se radujemo sledeće godine. Toliko od mene za sada, tokom ovog uključenja mi ćemo se čuti nešto malo kasnije. Vraćamo se nazad vama u studiju, Aleksandra.